si zadužena i jesi spremila playlistu? Jesam, naravno. Zapravo spremila sam još pre nekoliko nedelja, ali nas je nažalost vreme tog dana izdalo i danas je nešto pokušalo, ali evo. Popravilo se. I spremni smo za dobru muziku, za dobro piće, za dobar provod. Toliko se mojih ljudi javilo. Očekujem, prosto dugo sam u poslu i onda u nekom trenutku sam rekla svojim prijateljima ja ću da prestane da vas maram, da vas zovem gde idem, kad nešto radim i tako dalje, nego se vi meni javite kada se vama izlazi. I baš se dosta njih javilo. Tako da sam bukvalno sad došla i odmah sam krenula da vidim gde je moja ekipa. A jel se sećaš tih nekih provoda, možda u tinejdžerskom periodu, kada si izlazila sa svojom ekipom i koji deo grada ti je bio najlepši i koji negde vezuješ za tu svoju, ajde, ranu mladost i kad su izlazili? Ja, pa mislim da sam tu ranu mladost zapravo malo zakasnelo doživela, jer sam krenula da radim oko 17. 18. godine i tek tipa u 20. i ne znam kojoj sam krenula da izlazim, imala sam onako jedno ozbiljno leto. Zahvaljujući kojim sam se zasitila i evo i dan danas nekako mi ne nedostaju izlazi za sad. Sad više volim onako neku opušteniju varijantu, večericu i tako dalje. I putovanja, pošto ne znam šta pre da te pitam, kako je bilo u Parizu, kako je bilo u Hrvatskoj i kako si se provela? Su to bili odmori koji su ti bili potrebni posle zapravo pesama novih koje si izdala? Jeste, generalno sam i nakon izlaska albuma prošle godine rekla sebi da bih voljela da mi ova godina bude malo laganija. I jeste krenula u tom smeru, ali se toliko nekih lepih poslovnih ponuda otvorilo predivna putovanja, nekako su zaokružile mnoge priče, mnoge saradnje i kroz ta putovanja. Prosto nisam mogla da kažem ne i izgleda da će ovo leto biti sadržajnije i haotičnije nego što mislim, ali definitivno si ti najvrednija ovde večeras, pošto devojka nema samo jedan mikrofon, nego dva. Ima posla ko hoće da radi. Tako je, zato takvog posla, znaš. Zato dva pića odmah na ulazu, ne jedan, nego dva. Hvala lepo, ali videla sam da si u Hrvatskoj stvarno provela sjajno vreme i da si družila sa životinjama i imaš nekde svoj način komunikacije i izražavanje na Instagramu, naravno, i onda su i dole se pojavili cijeli neki komentari da tebe tako i doživljavaju neku spontanu i opuštenu, baš onako sa maramom na glavi, iako se vidimo na događaj koji je usrećeno, ali to jeste glava. Jeste, pa mislim, celo to putovanje je odisalo takvom nekom energijom, otišla sam tamo da podržim svoju prijateljicu Dunju Jovanić koja je napravila neverovatno događaj za svoj brend i bilo je toliko interesantnih aktivnosti da ja stvarno nisam znala oko čega pre da se oduševim, šta pre da gledam i uživala sam i kao gost i kao njen prijatelj i kao njen fan. Zaista mi je neverovatno što je uspela devojka sama da stvori i da napravi. Između ostalog, jedna od aktivnosti je bilo upoznavanje sa jelenima. Ne mogu se osjetiti da li se dobro sećam ostrava Badija. Da, mislim da je to ostrvce u pitanju i to je stvarno bilo jedno nerealno iskustvo. Već sam imala prilike da vidim uživo takve životinje i da ih hranim iz ruke. Stvarno je onako, ko voli životinje, posebna emocija, posebna situacija i istinski smo svi uživali tog dana. Ne mogu da te ne pitam i mnogo s komentaricama u Marku si imala zdravstveni problem i nakon toga da li si se oporavila i od sada sve u redu, jer nekako i za tebe. E, baš su mi neki prijatelji ove nedelje koji su se najavili da dolaze večera, su me pitali kao je li sve u redu, je li sve se završilo, zaraslo kako treba, rekao ljudi dođite da vidite, kao nova sam skoro, pa kao nova. Tako da je to sve prošlo fenomenalno. Zapravo nisam ni bila sigurna da li da se oglašavam po tom pitanju, da li išta da objavljujem, jer ume ponekad takva neka objava da napravi veći haos nego što jeste. Zaista je sve prošlo super i ono, sve se završilo na najbolji mogući način, nego sam zaista želala da na neki način pokažem poštovanje i ljubav prema doktorima koji su bili izvanredni. Često se priča o našem zdravstvu i ljudi umeju da budu onako kivni i nesrećni po tom pitanju. Ja sam imala prilike da stvarno upoznam neverovatne doktore i onda sam prosto želala da im se zahvalim i na taj način. Pa da svakako da je prijala briga i ljubav koju su mi dali ljudi na društvenim mrežama tih dana. Mnogo mi je značilo. Sada je postala koliko je važno ići redom na preglede i kontrolu. Jeste, da. Ja
prvenstveno grdim ljude oko sebe. Ja sam štreber koji zapisuje te stvari u planer da ne bi zaboravila, svi nekako prebrzo i preludo živimo. I onda kada shvatim da neke moje prijateljice malo kasne sa nekim redovnim kontrolama, onda ih ja preko porukica podsjetim, da ne kažem davim. Potom da te ne pitam za kraj, ti znaš redovno pitanje kad se neko pojavi u belom. U belom, znala sam, znala sam. Znala da ti znaš, ali na nema već. Rekao, odavno se nismo družili, koje će biti ključno pitanje večeras i onda sam shvatila. Pa prizivam samo leto za sada, ovom letnjom kombinacijom, uparenim cipelicama, vidite kako se ispoštovao logo, sve koncept, ali da, za sada ništa od svata, vi biste već znali. Jel da? Ali, zato ali zato alergije. Jasno, ali sa druge strane, jel ovo leto provodiš u Ljubljani ili u Beogradu ili tamo? Evo, baš sljedeće nedelje idem za Ljubljanu i to prvi put sa svojom kucom. Obe idemo avionom, bit će njen prvi let. Ko nema ljubimca, verujem da će pomisliti da sam luda, što sam uzbuđena zbog toga, ali da, ako sam uzbuđena. I jedno čekam da doživim i to iskustvo sa njom i da ona uživa zajedno sa mnom i sa Žigom, sa Žigom i sa mnom u Ljubljani. Jasno, da će biti vremena pored tih saradnji, ali i nastupa tokom leta i za neki odmor. Ba, bit će sigurno, prosto mora da se odvoji, makar, skroz da kažem, jedna nedelja, obećala sam sebi da će to od sada pa nadalje biti više. Nisam još uvek stigla da se isplaniram, ali da, naravno, da bismo volili Žiga i ja negde, da se isključimo i da uživamo. Ja vam to i želim, mnogo ti hvala. Hvala, također. Hvala.